Pripremila sam 4 kaiša sveže slanine i sada ću je marinirati. Prvo ću iseckati 6 češnja belog luka. Seckani beli luk dodajem u činiju sa slaninom. Dodat ću 1 kašičicu soli, 1 kašičicu bibera, kašičicu sušenog ruzmarina, 20 ml ulja i sok od pola limuna. I sve ću to utrljati u slaninu. I ovako mariniranu slaninu prebacujem u vatrostalnu činiju. I preliću sa ostatkom marinade. Odozgo ću staviti 1 grančicu svežeg ruzmarina i prekriti sa papirom za pečenje. I odozgo ću staviti i aluminijumsku foliju. I ovako pripremljeno odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče sat vremena. I evo nakon sat vremena u rerni izvadila sam meso i uklonit ćemo foliju. I meso vraćam nazad u rernu na 200 stepeni još 20 minuta. I evo nakon dodatnih 30 minuta u rerni slanina je gotova i sada ćemo je poslužiti. I evo sada ćemo poslužiti našu slaninu. Pogledajte kako to prelepo izgleda. Veoma sočno, izuzetno ukusno. Poslužite uz vama omiljen prilog i salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!